Lijep pozdrav svima, dragi moji prijatelji. Dobrodošli na moj YouTube kanal. Na samom početku, uobičajena reklama na koju ste svi navikli, Sveto pismo, Sveta Božja riječ. Možete dobiti besplatan primjerak ako pošaljete vašu adresu i broj telefona na moju e-mail adresu koja glasi docusangelos@yahoo.com. Zahvaljujući sponzorima i prijateljima kanala, eto, to je moguće. Ako niste zapratili kanal, zapratite, lajkujte i to je onako za algoritam dobro kad ima dosta lajkova i kada ima dosta praćenja, da on taj video prepoznaje i da ga preporučuje ljudima kojima dosad nikad nije bio preporučen. Tako da je svrha toga zapravo samo da video bude više preporučen ljudima koji nisu zapratili ili vidjeli ili čuli za ovaj kanal koji se bavi tim temama eschatologija, teologija o završnim događajima, o spasenju, koja ima za cilj da nas usmeri i uputi na ono što dolazi, a to je zapravo drugi slavni Hristov dolazak koji je skoro pa pred vratima. I ovaj kanal predstavlja jedan mali svetionik koji pomaže ljudima da malo bolje razumeju i shvate istine Svetoga pisma i naravno da na taj način se pripreme za Carstvo Božje koje uskoro dolazi, koje će uskoro biti uspostavljeno Hristovim drugim dolaskom. I zato je toliki metež u svetu, zaista metež je onako, ne mogu kazati neograničen, ali je prilično veliki. Veliki su lomovi i u ekonomiji, uopšte odnosima velikih sila koje su prilično u ovom trenutku posvađane međusobno i sve je to negde na ivici nekog velikog sukoba koji možda i potencijalu može da se desi, nadam se da neće. I zato je bitno evanđelje, jer možemo slušati različite komentare, različite debate i rasprave o tome šta će biti, kako će biti, kuda će krenuti ovaj svet, ali jedini ispravan, jedini tačan izveštaj šta se dešava i kuda ide ovaj svet se nalazi u Svetoj Božjoj reči. I zato ja kroz biblijske tekstove i neke događaje koji predstavljaju nekada tipologiju, a nekada predstavljaju proročki tekstovi koji se bave eschatologijom, završnom istorijom plana spasenja, gdje imamo puno otkrivenja o događajima koji će prethoditi drugom Hristovom dolasku, zato koristim nekad tipologiju, kao što je recimo potop, kao što je Sodoma i Gomora, kao što su ti događaji koji su se odigrali u prošlosti, da bi na neki način razumeli ono što se dešava danas i ono kako će se istorija odvijati u budućnosti, to jest kako će se rasplesti trenutna zavrzlama koja baš nije mala u ovome svetu, jer je sve u nekakvom metežu. Dakle, celi svet se nalazi u jednom vrlo, vrlo nestabilnom stanju, u jednom velikom haosu koji ne prija definitivno nikome. I vidimo da su te poplave, ja sam u prethodnom videu o tome govorio, poplave velike su u Poljskoj, velike su također u Rumuniji bile, neke brane su u Poljskoj pukle i onda je tu nastalo dosta problema. Ali ono što je bitno da razumemo, i to sam naglasio u tom videu, a to je da te poplave jeste došle su, ovdje kod nas su samo bile kiše, ništa se nije bilo nijakih vetrova ni ništa. Kako kažu, mi smo bili u sredini tog ciklona, pa je kod nas bilo onako samo kišovito i oblačno, dok je Nemačka, pa onda Poljska i te istočni deo Evrope i Rumunija prilično su potkačene sa tim velikim vodama. I zaista te velike vode će ih malo raskladiti, ja mislim, u ovo vreme, meni žao, neki ljudi su stradali i mnogo imovine je stradalo.
Ali da malo rasladi njihove glave, jer oni su stvarno nekako bili zamislili Rumunija da ona vojno interveniše i Poljska i oni su tu nešto baš onako okuražili, što bi rekao narod, ali na svu sreću sada će to, ili nesreću sad, šta je sreća, šta je nesreća, to je veliko pitanje, ali sada će morati da se bave sobom i svojim problemima i čišćenjem blata i popravkom štete koja je kolosalna, dakle u tim zemljama velike poplave, a to je tamo sve skupo, skupe su kuće, skupi su automobili, sve to što ima tamo i mnogo toga je razvaljeno i nastradalo, tako da će morati time više da se bave, a manje da razmišlja o tome kako će da ratuju sa Rusijom, što im ne bi bilo pametno i definitivno ne bi bilo dobro ni za koga od nas, jer bi zapravo celi svet osetio priličnu nesreću zbog svega toga, ako bi se oni upustili u takvu jednu avanturu i taj metež veliki. Vidimo da je na Trumpa bio ponovo taj pokušaj atentata, ovi su ga nahvatali, tog nekog 58 godina ima i sve interesantno, tako neki 58 godina, on je tamo je isto pucao na predsjednika, beše nekog tamo kod nas u Evropi i on isto stari, on se iznervirao pa pucao i ovo je drugi pokušaj atentata na Trumpa. Ova Kamila Harridžinović kaže ona, pa dobro, sreća, ja sam protiv te političkog nasilja, kako da ne, a to su sve te haos organizuju demokrate, naravno. I Biden, hvala Bogu, živi i ništa dalje nije komentarisao, mislim, Biden dementni, šta bi on komentarisao. Ali tamo je zaista situacija u Americi, onako, neću da kažem, pred pucanjem, ali je vrlo, vrlo napeta, baš zbog tih izbora koji treba da se odigraju i, kako rekoše, Trumpu je opet skočio rejting posle ovog drugog pokušaja atentata na njega. I velike su šanse da bi Trump pobedio u ovom trenutku. Iako ovi mediji, CNN i sve ti mediji koji su evropski mediji, pa i ovi naši su na strani Kamale Harridžinović, iako oni kokodaču za nju, ali ipak narod tamo, narod zna i nije glup i vidi šta se desilo u proteklih 4 godina za vreme vladavine Bajdenove, znači oni znaju, znači ekonomija je devastirana, bukvalno Amerika je devastirana, pustio je 12 miliona ljudi da uđu bez kontrole u Sjedinjene Države. Recimo da ovdje kad ideš za Ameriku, oni ti proveravaju dedu, čukun dedu, čukun čukun dedu i tamo idu do trenutka kad su ljudi bili amebe da vide da li si bio ameba ovakva ili onakva. A ove puštaju tamo narkodilere, ubice, krvopije, svakakve zločince. Naravno ima tu i dobrih ljudi koji trbuhom za kruhom pokušaju dođu u Ameriku, ali ima mnogo više ovog ološa kao što i taj ološ došao u Evropu. I interesantno je da u Evropi sada u nekim zemljama im nude 30.000 evra keša po glavi, dakle svako dobije 30.000 da se vrati i da napusti Evropu, ali oni neće. Oni tamo dođu, naprave geto i onda iz tog getoa odlaze i ubijaju, pljačkaju. Imamo čitave gradove po Evropi gde jednostavno ne sme ni policija da dođe, samo tenkovima tamo mogu doći i automatskim oružjem, ali ne volju o tome što i oni imaju automatsko oružje i oni znaju da bi to bio, da bi to bio jedan veliki haos. I zaista, ovaj svet je u jednom potpunom metežu, ludilu, dakle, jedan sveopšti haos, pogotovo u Evropi i taj Soroš koji je finansirao sve te izbjeglice, jer o tome se ne priča previše, ali je bilo reči svojevremeno da svi su oni koji su išli sa Bliskog istoka, to su Izisovci, oni su imali novčanice sa rednim brojevima koji se nastavljaju i svi su imali po 10 do 12.000 dolara u džepu. Odakle njima? Oni su totalne golje, dakle, nemaju ni za sandale, ni za patike, imali su kartice na kojima su imali veliki novac i oni telefonom pričaju odavljaju kao da pričaju u lokalu, dakle, kod lokalnog provajdera. Imali su telefonske kartice s kojim mogu da pričaju, imali su internet, imali su keš u svojim džepovima, poveći keš i stalno mogu da podižu novac na bankomatima. Ceo taj posao je finansirao Soroš. I onda je Merkel, oni su dobrodošli, kako da ne dobrodošli, i sve to bio projekat i sada su se našli
u nebranom grožđu. I Britanci, i u Francuskoj ima tih muslimana baš mnogo. U Nemačkoj čitavi gradovi su gotovo pod okupacijom muslimana i onda sada oni imaju problema sa njima i tek će imati problema. Ovo je tek početak stradanja, dakle, Evrope i Evropske unije i Evropljana, jer mnogo toga haotičnog će se još desiti što oni nisu planirali i nisu očekivali da im se desi, jer su imali jedno stabilno blagostanje, jedan stabilan posao, stabilne prihode. Dizali su kredite, kupovali automobile, putovali, kupovali najbolju odjeću, najbolji nameštaj. E sada to sve nekako je stalo. S druge strane, isto Amerika nije bolja, ima jedan primjer. Majka je uskratila ćerki džeparac od 5000 dolara mesečno, pa ga smanjila na 1000. Sad ona protestuje, pa kako da ja živim sa 1000 dolara, pa ja ne mogu. Pa ona treba da dođe da živi u Srbiji sa 250 dolara. Četvoročlana porodica, da vidi kako to izgleda kad se živi bez novca. Ali nekako se svuda kaiš steže. I baš zbog tog stezanja kaiša mnogo toga je nestabilnog i metež je sve veći i veći. Dakle, haos je sve veći i veći i definitivno vidimo da situacija, blago rečeno, može da izmakne kontroli, mada to još uvijek nije slučaj. U svakom slučaju, kako god bilo da bilo, taj metež u svetu nije nešto novo. Na pragu je... su prelomni događaji istorije ljudskog roda, događaji koji mogu promeniti sve, događaji koji mogu stvoriti, koji mogu i koji će stvoriti jednu veliku nesigurnost, jednu veliku nestabilnost. I u knjizi Otkrivenja, 13. poglavlja, samo ćemo čitati jedan tekst da bismo ušli u jedan drugi starozavetni tekst koji je povezan sa time, ali u 13. poglavlju čitamo tu od 12. stiha gdje kaže izvršala i vide drugu zver, ajde možda 11. da imamo kontinuitet, zatim sam vidio jednu drugu zver kako izlazi iz zemlje, imala je dva roga kao u jagnjeta i već sam mnogo puta rekao da reč je o Sjedinjenim Američkim Državama, republikanci, demokrate, to je od početka tako nekako podeljeno, odvojenost crkve od države, koja je imala dva roga kao jagnjeta, ali je progovorila kao aždaje. I zadnje 30 godina mi slušamo govor aždaja. Amerika je aždaja, jedna grozna aždaljuga koja seje smrt i nasilje širom sveta. Izvršavala je svu vlast prve zveri, dakle na isti način se ponašala kao nekad Vatikan. I svako ko se ne bi uklapao u njihov model, njemu bi glava otišla. Tako da Miloševiću je otišla glava od te iste Amerike. Razvaljena je SFRJ Jugoslavija od te iste Amerike. Mada smo svi sami htjeli da je razvalimo. Tako da oni su samo malo onako pomogli. A inače, mada kažu da u početku to nije bio slučaj, da je ona bila protiv toga da se razbije Jugoslavija, ali Evropa je htjela da je to razvali. Izvršavale svu vlast prve zveri pred njom i navodile zemlje koje žive na njoj da se klanjaju prve zveri koje su se rane zacelile. I činile velika čuda, čak je i vatru s neba spuštana na zemlju pred ljudima. Tako je zavodila one koje žive na zemlji, čudima koje su bile data da ih čini pred zveri, govorile onima što žive na zemlji da načine lik zveri koja je imala ranu smrtnu od mača i preživjela i bilo je dato da da duh liku zverenom, da progovori lik zveri i učini da se pobiju koji se godine klanjaju u liku zverenom. O tome sam vam već čitao. Međutim, kada ovdje sada taj oganj s neba, zato što religija će na kraju ipak doći u fokusu, u žiži javnosti i onda će ta religijska i religiozna pitanja postati vrlo, vrlo dominantno značajna za ljude. I kada čitamo prvu knjigu Carevima, mi ćemo tamo da vidimo, dakle, u 18. poglavlju balove sveštenike ili balove proroke koji su se klanjali balu i tamo se spominje prorok Ilija i oganj s neba. Posle mnogo vremena, to je 3. godine
ili treće godine Ilije je došla riječ od Boga, idi i pokaži se Ahavu. Tako je Ilija otišao da se pokaže Ahavu, u Samariji je vladala velika glad. Dakle, bila je glad, bila je suša. Sad, da ne idemo napred u prethodna poglavlja šta se desilo, Ilija je prorokovao da će doći suša nad Samarijom, to jest nad severnim Izraeljem. I onda tu sada ima jedna čitava debata. I kada je susreo Ilija Ahava, Ahav kaže njemu, tada, a Ilija reče, tako živ bio Ahajah nad vojskama, pred kojim stojim, danas ću se pokazati Ahavu. Tada je Avdija pošao u susret Ahavu, javio mu vest, Ahav je krenuo prema Iliji, i čim je Ahav ugledao Iliju, rekao mu, jesi li ti onaj što donosi nevolju Izraelju? Jesi li ti onaj što donosi nevolju Izraelju? Mi vidimo danas da je u svetu prilična nevolja, priličan haos, i naravno neko će morati da bude kriv zbog te nevolje. U ono vreme kada je blesavi Neron zapalio Rim, on je tvrdio da su hrišćani uzrokovali požar i da su oni krivi za tu nevolju. U ovo vreme danas imamo tu takozvanu globalizaciju, gde je ideja da se svi poklone jednom autoritetu, da se svi poklone, o čemu govori Otkrivenje 13. poglavlje, ta druga zver Amerika, dvoroga, republikanci, demokrate, a to i dalje zver, mogu da budu jedni, mogu da budu drugi, ali to i dalje zver, dakle, dragon, to nije jagnje, nego govori jedni i drugi, kako god, jedan rog ili drugi rog, oni govore kao ždaja. I svu vlast prve zveri, rimokatoličke crkve, njihove inkvizicije i njihove netolerancije čini pred njom i učini zemlja i koji žive na njoj, poklone se prvoj zveri koja se isceli rana smrtna i učini da ogenj silazi s neba. Dakle, vidimo da taj narativ iz 13. glave govori o tome da će se na kraju oni koji se ne poklone tome, da će se tražiti da se pobiju. Ovdje kaže Ahav, tada je Ahav ugledao Iliju i rekao mu, jesi li ti onaj što donosi nevolju na Izraelja? I sada imamo taj fenomen da jednostavno na kraju će biti oni koji su na strani Božoj, koji ne žele da prime žig na čelo ili na ruku, koji ne žele da se poklone zveri koji se isceli rana smrtna, a to je ceo onaj sistem koji je razvio paganski Rim, pa je taj sistem produbio papski Rim, pa je taj Rim papski bio ranjen, pa će biti isceljen, a to će Amerika veoma doprinuti svemu tome, i onda će on taj Rim koji će se naći u tom stanju, onda će se kazati jesi li za one koji se ne klanjaju tome, da oni donose nevolju. E sad, u 13. glavi nisu baš opisane mnoge nevolje, ali sedam truba govore o velikim nevoljama koje će doći na ovaj svet. Ja mislim da ove poplavetine po Evropi i ovaj haos jeste deo te priče gde jednostavno stradaju dosta materijalna dobra, kuće, automobili, nameštaji, pa i ljudi, ali ljudi u manjem broju, ali stradaju ljudi. I nevolja je sve više i više. Oni za sad optužuju klimatske promene da su uzročnik svih tih nevolja dakle poplave, požari, haos, vetrovi, uragani, velike suše i tako dalje. Ali na kraju će ipak oni kazati da su tu neki drugi ljudi krivi, pogotovo kad crkva umeša svoje prste, i onda će se reći to je Božji prst, to je Božja kazna, mi moramo svi da poštujemo Green Šabat, zelenu nedelju, a ne Božji Šabat koji je Bog zapovedio. I tada će to doći u jedno zaista nesvakidašnje stanje. Kaže, jesi li ti onaj što donosi nevolju Izraelju? A Ilija mu odgovori, ne donosim ja nevolju Izraelju, nego ti i dom tvoga oca, jer ste ostavili onoga koji jeste i njegove zapovesti i pošli za likovima Baala. Dakle, Baal i danas
eno, kod otvaranja olimpijskih igara, u fokusu je bio bal, tamo se dižu krugovi, olimpijski plamen, olimpijske zastava, ali tu je bal, dakle, ispod svega toga. I svi se klanjaju satani i mašom onako sa zastavicama. I to je bilo problem sa Severnim carstvom, sa Izraeljem, sa Ahavom koji je bio nad Severnim carstvom u tom trenutku, gde je ceo Izrael, 10 plemena, obožavali Baal. Umjesto da obožavaju Boga nebeskoga, kad kažemo Baal, znači gospodar, a taj gospodar je knez ovoga sveta, satana, koji gospodari ovim svetom. I kaže Ilija njemu, nisam ja, nego ti, jer ti obožavaš Baala. Danas svet obožava Baala. I tamo i kaže u 13. glavi, 1., 2., 3., 4. stih, kaže, pokloniše se zmiji, satani, Baalu, i pokloniše se zveri. Jer zapravo, on je taj gospodar, on je taj koji je tu. A sada, kaže Ilijahu njemu, zapovedi da se k meni na goru Karmel skupi ceo Izrael zajedno sa 450 Baalovih proroka i 400 proroka koji se klanjaju obrednim deblu, koji jedu za jezeveljenim stolom. Dakle, 450 plus 400. Da se svi tu skupe, Ahav je pozvao sve Izraelove sinove i skupio proroke na gori Karmil. Tada Ilija pristupi celom narodu i reče, dokle ćete hramati na dve strane? Ako je onaj koji jeste, Ahajah, istiniti Bog, idite ka njemu, ako je Baal, idite za njim. I na kraju će biti ista ta polemika, ista ta debata. Da li će stanovnici ovoga sveta služiti živome Bogu, ako je Baal, božanstvo, idite za njim, ako je Bog istiniti, idite za njim. E sada, tu se sada postavlja jedan izazov. Dakle, i onda kaže, još sam, tada Ilija pristupi celom narodu i reče, dokle ćete hramati na dve strane, ako je Ahajah, istiniti Bog, idite za njim, ako je Baal, idite za njim. Ali narod mu ne odgovori ni reči, čute i prave se mutavi, Ilija reče narodu, još sam samo ja ostao od proroka onoga koji jeste večni Bog, a Baalovih proroka ima 450. Neka nam sada daju drva, neka nam sada daju dva junca, pa neka oni izaberu sebi jednog junca, a neka ga iseku na komade i stave na drva, ali neka ne pale vatru, a ja ću pripremiti drugog junca i stavit ću ga na drva, ali neću paliti vatru, tada vi prizovite ime svoga Boga, a ja ću prizvati ime Ahajaha, koji jeste Bog, koji odgovori vatrom, to je istiniti Bog. Na to ceo narod odgovori, dobro si rekao. Dakle, trebalo je da pripreme dva junca na dva žrtvenika i onda kaže Ilija, tada ćemo prizvati Boga, ovi Baalovi 450 proroka neka prizovu Baala, a ja ću prizvati Ahajaha, Boga koji jeste Bog, i koji spusti vatru na žrtvenik, taj žrtvenik je, dakle, onaj koji je za pravog Boga i onaj koji je za Baala. Ako Baal spusti vatru, onda je Baal pravi Bog, ako Bog ili in spusti vatru, onda je on pravi Bog. I naravno sad, da ne čitamo dalje tekst, pošto bi uzelo dosta vremena, možete čitati, to je 18. poglavlje prve knjige o carevima. Oni su pripremili, ovi Baalovi proroci su govorili, Baale, usliši nas, i onda su išli u krug, nisu bili baš blizu ti žrtvenici jedan pored drugog, nego je to ipak bilo malo udaljeno. I onda su oni išli u krug oko tog žrtvenika i vikali su, Baale, usliši nas, pusti oganj s neba i
prizivali su Bala sve vreme, a onda ih je Ilija začekavao sa strane, pa kaže, možda je se malo zamislio, pa možda se malo uspavao, pa možda je ovamo, pa možda je onamo. I onda su se oni boli šilimi, ceo dan su oni tako galamili i ništa se nije desilo. Naravno da oni ne bi pristali na taj, na tu Ilijinu opkladu, da su, dakle, da su, da se to ranije nije dešavalo, da je oganj, kada bi oni pripremili žrtvu, da bi Bal, zapravo Satana, spustio oganj na zemlju i spalio tu žrtvu. Dakle, to se dešavalo u prošlosti, nije to nešto novo, ali ovoga puta je bilo sada da se pokaže ko je pravi bog, da li je Bal pravi bog, Bal gospodar, reč je zapravo Satani, ili je onaj koji jeste bog Izraelov, bog koji ih je izveo iz Egipta, pravi bog. I naravno, Bog nije dozvolio da Satana upotrebi trik da bi upalio, niti da oni upotrebe trik da upale vatru, jer su i oni to znali da naprave, Balovi proroci. I onda kada sve to završilo, onda Ilija kaže, sada prelite ovu žrtvu, i napravili su jendek veliki oko žrtvenika i napunili su ga vodom i prelili su žrtvu sa puno vode, tako da je sve bilo mokro, i žrtva i žrtvenik, i vode je bilo okolo. I onda se Ilija pomolio Bogu i sišao oganj s neba i spalio je i žrtvu i žrtvenik i svu onu vodu, i sve se to pretvorilo u prah, u deliću sekunde. I onda se Ilijin Bog, Bog koji jeste Ahajah, pokazao kao pravi Bog, a onda su pobili, onda Ilija pobio tih 450 Balovih proroka koji su prizivali Bala. Naravno, narod se nije ni tada probudio, nije se ni tada očitavio, ali su tada kazali da je Bog Ilijin pravi Bog, dakle, priznali su ga za Boga. Jer sada knjiga Otkrivenja govori o tome da će ta druga dvoroga zveruga, znači koja je, se predstavlja kao demokratija Amerika, u stvari reč je o okultnom satanizmu i zlu, a to su Sjedinjene Države, koje recimo Tucker Carlson, pa njemu su zabranili da on govori, zato što govori istinu, i sad oni govore o demokratiji, a u stvari tamo uopšte nema demokratije u Sjedinjenim Državama. Kakva je demokratija? To je misaona imenica tamo. Dakle, može samo ono što ti se dozvoli, ono ostalo ne može. Tako da, na kraju će ipak doći religija u fokusu, i sav ovaj haos koji je zahvatio svet, oni za sad optužuju klimatske promene, ali sve ovo daleko više od klimatskih promena, dakle, reč je o tome da jednostavno svet, da su svetu iskočili osigurači, da je Bog dozvolio da dođe sav ovaj haos, i taj haos će bivati sve veći, veći i veći. I naravno, što je veći haos i metež, kako sada vidim u svetu, veliki metež na sve strane, je, oni tamo Huti su ispalili balističku raketu, supersoničnu, i puf, pala je posred Izraela, i oni su gađali sa svim što su mogli da gađaju i nisu mogli da je pogode. Jednostavno, ne znaju s čime su oni to njih gađali, odakle njima super i hipersonično oružje, zato što je to vrlo teško pogoditi, vrlo teško zaustaviti. I taj metež se sve više i više povećava. Da će na kraju ipak religija doći u fokusu, jer glavari naroda i upravitelji sveta neće znati kako da upravljaju krizom. Jednostavno, neće moći da upravljaju krizom, i tražit će pomoć crkve, tražit će pomoć Rima, Vatikana. I to je trenutak kada će se rana smrtna Rima isceliti, Vatikana, i kada će Vatikan imati ponovnu političku i religijsku dominaciju. Kad to kažem, to ne znači da će biti demokratija, pa će moći da ljudi veruju po slobodi savesti. Dok je Vatikan bio u fokusu, sloboda savesti, to jest dok su oni bili dominantni, nije postojala sloboda savesti i sloboda veroispovesti, nego će se moći raditi samo onako kako se kaže. Baš kao što je sad u Americi. Samo onako kako se kaže, tako može, drugačije ne može. COVID, to je to, i tačka, nema drugog narativa. To je bilo u Evropi. Isto što će biti s Amerikom, isto će biti i sa Evropom.
potpuno identično, jer to je samo privezak Americi. I onda će svet zaista ući u jedan veliki haos, velikih razmera, koji neće biti tako jednostavan. I to je zapravo vreme kada će se, sad nećemo čitati u 13. glavi, jer taj oganj koji će se spustiti na kraju neće biti od Boga stvoritelja, nego od Baala, o kojem govori 13. glava knjige Otkrivenja. Zašto će Bog dozvoliti da taj oganj, da ta prevara, sila prevare dođe na svet? Pa da bi se ljudi opredelili. Baš kao što kaže tamo Ilija, ako je Bog, idite za njim, ako je Baal, idite za njim. Naravno, što se tiče Boga, Otkrivenje je kompletno tu i nema žrtvenog sistema u našem vremenu, ne prinose se žrtve, tako da oganj s neba nema nikakvu funkciju u vremenu u kojem mi živimo, jer nema žrtve, više nema žrtvenika, nema krvnih žrtava, tako da tako nešto nema, ali će se desiti oganj s neba, ta sila prevare, da se ljudi opredele hoće li slediti Baala i Baalove proroke ili će slediti Boga Izraelovog, koji jeste Bog i jedini je stvoritelj neba i zemlje, sve ostalo su lažni bogovi. Naravno, kad kažemo Boga Izraelova, to je onaj koji se utelovio, pa je naš Hristos, dakle, naš Mesija, naš spasitelj koji je ušao u ovaj svet da ga spase. I zato svet sada ulazi u jedno stanje haosa i meteža, dakle, na sve strane. Imamo tamo u Kini, ne znam da ste gledali taj tajfun, tamo neki duva, Hong Kong, pa to je neverovatno kako vetar duva. Znači, to je 160 km duva po gradu. Možete misliti kako to izgleda i sa velikim pljuskom, jedan ogroman haos, veliki vodeni talasi, Evropa velike poplave, ovi tamo gađaju hipersoničnim raketama Izrael, ovi ovamo se traže da koriste svoje, to je zapadne NATO-ve hipersonične rakete da gađaju duboko na teritoriji Rusije. Znači, ne zna se ko je luđi od koga, jednostavno opšti haos, opšti metež u celom svetu. I to je ono što zapravo predstoji i prethodi drugom slavnom Hristovom dolasku, koji je tu pa gotovo na pragu. I čini mi se da će ova jesen, ako uopšte ostane živ do kraja u ovoj predizbornoj kampanji, jer vidimo da ovo je drugi pokušaj da izvrše atentat na njega i možda i nije posljednji, možda će ih biti još. Ali u svakom slučaju mnogo toga se dešava i svet se bliži vremenu kada će se dešavati i razna čudesa, taj oganj s neba. Kad se bude desio, vidjet ćemo tačno kakav oblik ognja će biti. Taj oganj u Starom Zavetu je bio vezan za žrtve, dakle, oganj koji Bog spusti, spali sve, ne samo žrtvu, nego i žrtvenik i voda, sve je to bilo u trenutku ispareno, dakle, uništeno. Bog pravi se pokazao koji jeste. Međutim, u našem vremenu to neće ići tako i kada se to bude dešavalo, onda će se celi svet pokloniti zmiji, pokloniti zveri, govoriti ko je kao zveri, ko može ratovati s njom i učini da se pobiju koji se god ne poklone zveri ikoni njezinoj i koji god ne prime žig na čelo ili ruku svoju. Zaista smo ušli u jedno veoma, ali veoma specifično vreme pred drugi slavni Hristov dolazak, dragi moji prijatelji, i kada... Evo, ovo je sada tipologija, ovo što sam, tipos je nešto što se dešavalo u prošlosti u jednom lokalnom događaju što ima globalno značenje u naše vreme. Zaista, tipološki gledano, ovo će se ponoviti prema knjizi Otkrivenja 13. poglavlja, samo u nekom drugom obliku i na drugi način. Za nas je važno da prepoznajemo vreme i prepoznajemo događaje i da budemo spremni za ono što dolazi, za to što je najvažnije, a to je drugi slavni Hristov dolazak, i da mu budemo predani, da budemo na njegovoj strani i naravno da budemo zapečaćeni za veliki slavni dan njegovog dolaska. Veliki silni naš Bože, hvala neka ti je što si nam otkrio sve ovo u tvojoj reči, da ne budemo u neznanju, nego da razumemo koncept i događaje koji se dešavaju, da razumemo sav ovaj metež koji vlada u svetu, da bismo bili spremni za tvoj dolazak. Ti nas blagoslovi, zapečati da u onaj dan kada oganj bude silazio s neba na zemlju, da
već imamo tvoj pečat na svojim čelima i da budemo spremni da se ne bismo poklonili zveri, da se ne bismo poklonili zmiji, da ne bismo primili žig na čelu ili ruku, već da bismo bili potpuno tvoji. A tebi slava, sila, moć, čast neka na svemu, u Hristovo ime, na uslišanoj molitvi večno. Amin. Lep pozdrav svima.